Ja pričam s igračima, nadam se da su svesni, imaju ono što sam rekao i kvalitet i dovoljno iskustva da to prepoznaju, da znaju da moraju svaku utakmicu da reše. Sad opet smo mi malo u nezgodnoj situaciji, boljoj smo situaciji nego na samom početku, na samom ovom dolasku, kad je bilo minus 7, sad je to smanjeno posle poraza Trenovića u prošlom kolu, ali opet imamo moranje pobeđivanja da nam protivnik opet ne bi odmakao ili eventualno da neki njihov kiks sačekamo i da se još približimo. I kažem vam, daće nam koliko sutra Dubočica i tamo sljedećeg vikenda Car Konstantin odgovor na to da li možemo i koliko možemo u kontinuitetu stvarno da radimo dobre stvari i da dobijemo. U stvari ove tri utakmice imaju neku vrednost, svako ima vrednost naravno. Dubočica jeste nekad bila ime, sad je mladi tim, ali makar ima te tehničke uslove, ne znam koliko je teren dobar za Planjac, jedna ekipa koja se zna kako igra, pa onda Car Konstantin uvek neugodan, tako da ove tri utakmice treba napraviti i kod igrača preneti im, mada verujem da oni to znaju, tu neku sigurnost, idemo, moramo da dobijemo. Jeste, svakako, ja sam im negdje rekao da smo imali situaciju da, bar po onome što sam tu video i kroz neke utakmice koje sam gledao i sad ove dve koje smo igrali, da smo eto, otprilike od jedinstva pa ovoga Pukovca prošlo kolo, pa idemo nekako kao da idemo stepenik po stepenik, odnosno sve ka težem i težem protivniku. I imamo situaciju da ove tri utakmice možda i najzahtevnije, pa ne možda, nego verovatno u odnosu na to koliko nam je još ostalo, možda 4-5 kola posle toga, u 10 dana tri utakmice koje moramo, trebali bi da rešimo na najbolji mogući način. Sad, svaka utakmica nosi nešto svoje, ništa tu ne može da se predvidi, specifično je tu, možda neko dobije, pričam, crveni karton u 5. minutu pa sve pada u vodu, ili možda ćeš ti već, kao što smo ovo lako otvorili, vodili već u 7-8 minutu, praktično završili sa dva gola iz prekida igre, tako da je sve sad to nagađati. Ali ono što je najvažnije i što stalno ponavljam jeste ta njihova energija, samopouzdanje koje mora bude veći iz dana u dan, i zbog dobrog rada, i zbog dobrih rezultata, i zbog dobrih igara u krajnjem slučaju, i da samo tako sebe pre svega svako sagleda. Ako svako od njih donese najbolje što ima, ako donese tu energiju, ako donese tu veru u to da to može da se napravi, mislim da smo na dobrom putu i da ćemo napraviti to što hoćemo. Ono stereotipno pitanje, da li je ekipa kompletna, imali nekih posebnih problema, povreda, žuti kartona pred Dubočicu, jer vi nekako u paketu sad, rekao bih, pripremate tim, imate Dubočicu pa za tri dana za Planjac. Da li ćete nešto redukovati? Ne, nećemo redukovati. Mislim da moramo ići onako najbolje što možemo na Dubočicu i svim snagama i svim silama. Nadam se da će Denis moći da igra. Eto, to je jedina, eto sad možda dilema, juče isto nije trenirao, da li će danas da vidimo kako će na stanju biti, da li će moći da nam pomogne. Nadam se da hoće. Stojković će moći da nam pomogne. Igrao je tu i tih 45 minuta malo pod nekim bolovima i pod nekim možda i moranjem, ili Denis otpao baš pred početak utakmice, ali Stojković će odigrati, nadam se i Denisa, generalno kartona nemamo. S te strane, mislim da imamo samo jednog igrača, Jovanovića, koji je negde u opasnosti da mu sljedeći karton bude suspenzija. Moramo, i tako smo i pričali juče, samo razmišljati o tome. Znači, samo kad rešimo ovu Leskovcu sutra, nadam se da ćemo rešiti pozitivno, posle se okrenuti tom derbija.